pevačica Kija Kockar nedavno je u intervjuu priznala da osuđuje nasilje Gagija Đoganija nad Anabelom Atijas i tom prilikom dodala da je i u njenoj porodici postao slučaj porodičnog nasilja. Moj deda je zlostavljao moju baku ceo život, pa moja mama, tetka i ujak nisu to uzimali kao izgovor da drugima čine zlo, a i te kako su patili i živeli pored tog nasilja u velikom siromaštvu. To ih je samo navelo da budu bolji ljudi, rekla je Kija i dodala da bi Sloba Radanović, njen bivši suprug, trebalo da se umeša u celu situaciju oko Gagija, Anabele i Lune, budući da njega smatra glavnim krivcem za sve što se dogodilo u prvoj zadruzi. Što se tiče Slobodana, te gaće su simbol svih tih grotesknih stvari između njihove dve porodice u tom trenutku. Gledali ste. Ovi sad unutra mi se svi skupa gade, a Slobodan je postao samo predmet sprdnje mojih prijatelja i mene. On više nije balvan, on je ameba, mikroskopom vidljiva životinjica koja stalno menja svoj oblik, jednoćelijski organizam ženskog roda, istakla je Kockarova pa dodala. Rekla sam da više neću da se zezam javno, jer ljudi sve shvataju bukvalno. Šteta, jer smo mi jako duhoviti. Propustili su toliko dobrih fora, ali mogu eto da navedem definiciju. Ipak je to naučno dokazano, završila je Kockarova.